Svima je poznato da je Kragujevac rock and roll grad, ali isto tako ima i odličnu clubbing scenu. Sa nama u gostima je Petrović Jugoslavija koji treba da najavi šta se to dešava 20. oktobra. Ćao svima. Pa evo, za 20. oktobar planirali smo treći po redu Kragujevac Dance Event. Naziv je takav zato što u isto vreme održava se i Amsterdam Dance Event, koji je jedan od najvećih festivala elektronske muzike u Evropi. U čaornici, dakle, 20. oktobra nastupit će Dijana Knežević Di i Lea Dobričić. To su dve tehnodame koje su jedne možda od najboljih u Srbiji i regionu, tako da bit će tu dobra žurka. Ok, rekao si da je to već vezano za događaj koji se dešava u Amsterdamu, znači pratimo svetske trendove, što je super. Hoćeš da nam kažeš gde naši gledalci mogu da kupe ulaznice za ovaj događaj i koliko koštaju? Pa ulaznice po ceni od 350 dinara možete kupiti u Domu omladine ovde u Kragujevcu i u kafiću Ćirilica, a na samom ulazu u čaornicu bit će 500 dinara. Ok, gde mogu još da nađu informacije vezano za ovaj događaj? Facebook, YouTube, šta god? Da, naravno, postoji Facebook event, reklama ide na YouTube-u, a i svi mediji koji podržavaju elektronsku muziku objavili su najavu za ovaj događaj. Ok, Petroviću, koliko je teško, evo, u Kragujevcu, a inače ovde kod nas, organizovati tako neki event, s obzirom da, eto, i rock'n'roll ima negde otprilike problem sa nekim novim trendovima muzičkim koji nemaju veze sa onim što, recimo, eto, mi volimo. Koliko je teško organizovati tako nešto ovde u Kragujevcu i generalno šire? Pa evo, Kragujevac je u poslednjih par godina doživio neku ekspanziju vezano za organizovanje tih događaja elektronske muzike. Čaornica je postala to neko mesto okupljanja ljubitelja tehno i trend zvuka, a ovako u gradu, kao što i sam znaš, situacija vezana za klubsku scenu nije baš sjajna, zato što nemamo više taj neki klub koji je sinonim za tu scenu u gradu, ali nadamo se da će to se sve, da će to sve doći na svoje mesto. Ok, ti si bio jedan od organizatora, to jest menadžera, stage menadžera na Arsenal Festu, upravo vezano za elektronsku muziku. Ko je to DJ-ova koji je već bio ovde kod nas i bio si u Španiji isto na jednom svetskom festivalu? Kako to izgleda tamo, kako ovde kod nas, da li možemo da ispratimo sve te trendove? Pa još uvijek smo mi daleko od Evrope, mislim Kragujevac naročito. Beograd bori se svake nedelje, ima skoro neki događaj na koji dovodi ime, koji je stvarno vrhunsko u tom svetu. Kragujevac, eto, pokušava da nađe to svoje neko mesto pod suncem, tako da mislim da će to sve ići uzlaznom putanjom i naravno za sledeći Arsenal bit će to u nekih vrlo dobrih evropskih i svetskih imena koji će dovesti dosta ljudi u Kragujevac. Dobro, ti pored ove organizacije radiš i kao DJ, pa reci nam kako to izgleda kad ti puštaš muziku, kako ljudi džuskaju i šta obično voliš da im puštaš? Pa dobro, ja generalno imam te neke dve vrste muzike koje volim da puštam. To su jedna za kafiće koja mora biti malo onako komercijalnije tipa i druga vrsta to je ta klubska u kojoj puštam neki melodični tehno koji je sad jako popularan i mislim da to što radim ima nekog smisla, što eto najveći feedback dobijem od te neke publike posle seta koji ti priđu i koji ti eto baš zahvale na tom dvočasovnom doživlju koji su doživjeli. Okay, imaš nekog ličnog miljenika od producenata i DJ-eva svetskih? Pa volim tu Afterlife ekipu, skoro sam bio, kao što si napomenuo, u Barceloni na toj Afterlife žurci gde sam slušao Tale of Us, Mind Again, Stefan Bođino i to je ta neka ekipa uz Recondite koju ja to gotivim u poslednje vreme i taj neki fazon i puštam. Ok, super. Ajmo samo da ponovimo, 20. oktobra. 20. oktobar od 23 časa, Čaurnica, Knežev Arsenal, Dijana Knežević Di i Lea Dobričić. Ok, čuli ste, ulaznice možete kupiti u kafe Ćirilici u Domu omladine po ceni od 350 dinara u pretprodaji i 500 dinara na ulazu. Vidimo se tamo.